Tebe ne, ugasi da ne rodi. Ma nema kočnice kad ne radi kolave. Pa on kočnice ne. Pa nema veze, ako ne radi ti ga ubaci u prvu, ti ga ugasi. Zovu ti. To i napravi. Skod trga ne ide. Šta je dole? Kude? A živ li je? A živi ko kola sa njegovim? Ha? Lele, maj. Dobro, ajde, ne me zove, ajde, da vidiš samo patike tvoje kalke koje su u Te, sine, lom, do gore, kao. Ajde. Koja me ovdje sam? Cura. U 9. Sam sastav pred keć. I? I ništa, šiptara udarijali, noge našiptarali, iskršijanje, njihove iskršene bajale. Poslije vikad ništa mu ne je vikad je. Odovut me, malo pre podjeru petina, polak. Toliko li si glup, sve kroz istu ruku čineš nekako. Polak, stani tu i tu. Pa prebaci ga u prvu, nego u treću da ga. Uči se me, dobro ovo je što ovako. Pa kad bi ono ovako uzio, raskecaja mi ga, znaš kako bi? Dok ne mu na dole dale gas u treću. Što li bi radija sladu livu, a? Ne. Se ne istepaš, boli me kur za tebe, ja da ostavim živ, kur me boli za tebe. Pička ti materina nenormalna. Što gi pali sad kurac? Sad, napravljeno je na kontakt, idi kod onoga, daj 10 eura, 12. Odmah idi. I napravi to i poslije kad mi pališ mene mi to i u cenu neka ide i to. Pa što kurse, ja mu vikam, u ovaj auto ulaganje nema, to je znači frljanje pare samo. Propast. Temperaturu divna pa. Ovdje na udolaku dize, mati temperaturu. Gdje treba. Tvoju stranu si ovamo. Sada, ako ćeš Ama dobro, ti ovo, i plus gol bez majicu i za to ima ovoj kasni, nemaš pravo. Ne stanujemo. A, sad fati me sad. Piši na Božinjavac, bili. Najlakše je, vreme tam ima ruka malo. Mislim, ovdje na putru. Polak ovdje onodi da vidim travu ako možete su pasi, polak. Od njegovi domo travu. Koji? Ovo nastup ubija 2000 evra, on ovdje se ima nešto. Sa sastavu? Sastav. Ono je već ga naše sa BMW-u. A možda je to bilo pred kećem? Ne, tu vedu u centar negdje. Čulju? To sam sklon u nebe. To je pak se uzme. Pazi krava, Miću, krava. Ja se pak se uzme, to je kao prepi bankine. A zamisli sladu nivu što mene dječi kada se dole. Sladu nivu. Ladu nivu samo možda gleda i da ga oblizuje. Da mladu nivu, pa ja se utepam na mjesto već, ja sam te odmah kazao. Kola će mu kupim, će mu dajem mladu nivu. Lele, brisači radili me, vidi. Ne sme da mu pogleda već, ovo je samo za njega, ovo je sreću ima ja što je uzeo da iskeca da nuži. A i pa loše ne se, odmah ga tu i motaju, on seći u krinući, to radi. Će te udari neki od tu kad da ideš, čoveku kao culja će napraviti, će se utepaš glavu i sve će se kola, poticu si drži. Kvačilo pušti kvačilo. Ne, di on kvačilo. Tako, pola. Morao da bi prisaći, ali si nenormalno. Kolak. Zapamti kad sam se naja s tebe. Ti idemo steći na druge rupe. Vegaj me čoveku, ti nemaš veze polako, samo pa još kasno mu pravi da nas se zvuči. Ti ako se zamajaneš s muziku jer parti ne ni gledaš da... Ja nikad kasno u glava se nam, nikad u život nema ni da turi. Ti se veselim u kola kad vozim. Ti bolje trubači turi času pozadnje. I veseli se u kola i kurte vodi. Pušti grejanje ono, neka duva. I
to je to. Znači sa struke nikako, sve lomčeno. Koji sam ti kad zajek na mene u ladu uđe da ga manem preko, pazi kolaj. Polako. Ne ga rupe. Dobro, vidim, ne sam... Dobro, izvini. Gotovo više. O, slušaj. Smanji gu na dvojku. Pa to je, da ne duva toliko. Zauški je vatno. Sve glave. Pazi. Nema li me presine? Evo, vraćam se iz Borovca. Motor, dobro raspadovanje. Ovo nemam Daj me pojma. vozi sa glavom po ruku da ne gono, znači ruku. To je najbitno, ruku da ne... Kad be? Ne zajebavaj. Ko je pogledao? Slava neki slučaj. Što bez tebe? Čuti. Ovo je smio rijeve za jebanci. Jebe, Pa čija, glavča vešericu i što vika ne može ga pali, ba? jebe bija glavčare. Bez glavču ništa. Evo pičku, mlađe. Ne je zdrav glavčare, kad. Ne, vjerojatno, moramo to vedeti. Pa ja celo sam s tebe što sedeš. Prskam kola već čovjek. Ne, toj kad Nego daš kaže gaci, mene, kad niko prikoči, nema to ih najviše da plinga glića ga plin. Prikoči. Pa ne smijemo slabo zbog druge stvari. Njega zaliče pole kad dojenče. Majke. Evo koliko. Kokoče. Ajde, ti kude si? Pola. 10 eurove tve. 5 eura po 5 komada, Pola, 5 tačno, vidim Stani ovdje, ovdje je pola. Taka. Ovdje je pola. Jesi, mora se ušunjamo, ne već. Treba za plin da se zaradi. Treba. Ako ovo Evo, auto ne 4-5 ide, će komada. mora ga angažuje šacu. Si stane u ladu, ni u pojse. Nemoj da si mi Mikaja, ako staneš negdje na put ili nešto, uzmoj krš da vučem se. Vodi red, gledaj. Gdje ideš, znači nema me kući. Gdje staneš, tu si. Tu si kura i serca, ja koliko put zastavu iz kitare se kuraju. Ono i kad kriza za benzin beše flaša pozadi i kad stane flašu litari. Najbolje je bilo tad, najviše u životu se ne pali. Tad je bilo vrši. Benzina, znači smo pali. False pirates ima ja sam. Falco i plus falco. Za voj pare. Je već. Već za gore. Ne, Miću. Dole samo plazi, odlično su špigovac se dobro. I oduzmi gas, ili četvrti i pola. Evo ovdje ti je raskodica, da je koliko ti je više. A majica? U majicu nekad će kazni smo to i u papuče ako te najde. Znači to ti ja gazujem što je on lele kablo i ti je gazujem, ako se upletniš u ti je kablo. Ne, ventilator sam zaboravio već. Ako, evo, ajde vozi, koji ti kur ventilator. Temperatura je dobra. Dobra je temperatura, me Mićo, što govorim? Čuti be. Nemojte pojako ventilator. Pa napravi be sinko to jebe, kad zatim prošle godine, slušaj. Jesi. Buta tome kuzak. Sajta to. Napravi ljudski to je da ga zašto to je da radi? A gledaj, kablovi su vrući. Ti si električar. Da. Odinska škola, Auto je električar. Idsko školagac. Auto je električar. Šteker zna da upali. Bokalo praznik. Bokalo? Bokalo. Što znači što je bokalo? Srećan ti praznik. Gladan si na praznik, a? Batalon, sećam. A, batalove, a za sunije. Batalo praznik. Zove ga Ciljan. Ti si Neću ovdje, Ivano će ga zovem. gladan po cijenke pokalo. Da, čekaj, on ne vidi što mu. Koje me ne vidi super, vozi cuda 200 puta više u mazdu. Ne znam što, a sad nešto ga zajeba, ja šiptar ga udari, ali pojma nemam. Nucar dule ne zna da mi kaže ljudske, tato njima je ude cuda. Pa jebo tvoju trakovi. Pa dobro što ima udeći da pravi pole. Ne li to se to dođe. Samo što je pole. Nije li prska mnoge stvarno? Ne, sad se ruku ube, mi ću ga zatim. Pa pušti me ventilator, već. Neka izduva, ne. Pušti ventilator, neka izduva. To je ovo, kropili smo se mi svi da jedan pa se suši. Otvori malo prozor, da Ne kave, ajde kao u štalu, gotovo, ne idemo za Beograd, kamo idemo za Beograd, svoj krš.
Povraćaj bre tam stopu da vidim. Se sloša s ovoj gradić. Pa do sad ne se slušao, neće ni na tamo, ja mislim. Kako ste išli sad? Pa ne be trkanje u pitanju me pičate. Ti se raspadneš me duši. Dobro, poleg samo da čuvaš, da imaš. Im je dobro, čuvaj se. Sad ću da uletim nosa neko. Pazi milici, ene ti milicajci, ene. Uči neku majicu. Ne, sad majica gotovo više. Znaš i za njih koje je sad rešenje? Evo se daj. Žmigavac levo daj, autoput na benzinsku pumpu. Ne. Ajde be slobodno be, slušaj be ti tato be. Tere. Slušajacu. Nekih se bute ono, u palicu ti se. Levo. Ale šta je radim? Žmigavac. Polak, nemaš gas, kao da si ideš za Vranje. Polak, Kao ili? pušti ga ovo. To je izbjegnanje. Ne vidim dobro. Pa dobro, što ima ovdje da vidiš, auto. Ključi grijanje me, pušti. Polak ide od tude. A ovaj suši nego me zavali. Pa neka suši da vidiš ti će skinemo. Ej, već idu gore. Evo ja će ga potovati. Gledaj tamo, imaš i pozad. Imam već. Ima lele polučku stanje. Imam koča. Znači, evo zaponiraju. Skočio si me da tepaš. Ajde već ne boj. Ale kola vozim, sve da vozim. Ajde. Možda pojma je. Na retrovizor gledaj. Pazi gom. Taj ti nešto sam suši stakla, ti će mi kažeš. Dobro be, brati, nikam nego tu u mene, sve iza suši, to je samo ono, Evo ti to. ne se dode tu. Daj majicu. Ne izbacim sad to prvi. Polak, ne. 40 vozim. Polak. Dobro, davaj gas. A raduje se sad ovaj benzin, hoće si, sad će ga jebe Boga na ovo šta. Žmigovac, Preševski ovo je. Šijamo isprešao. Ajde, motor. Ajde Prvo prvo. tebe do sad stopu. Levo. Čuj ti ti. Dobro. Mu tepa neka na put. Dobro, Neću već baci uvijek, da ću njih treba da idem da je. vidiš šta će, gledaj. Pa ima golfa, ja... Ne, pa ti džabe i biciklu nimaš ti pa će čekati. Ajde, motor. Pologne, davaj gas, da što gas, dakle nema. I sad oni, ako te vidi policajci na onoj, ikude motor te čeka. Boli me kod. Ali ima rešenje i ovdje može da se spušiš pa ovdje ili ne. Sve je naučio tako. Sve imaš ti golemo iskustva s policijom. Koliko sam gi be ja, ime registrovani, kod svjetla i bez svjetla, iz kućiti, iz mačiti. Polak. Gdje su uključivane, da li je odlot? Gdje me zaprešao sine. Od ovdje gdje je Pa može to u starom uključenju. Pa ja ovdje kad neki budu levo vidi traku, ne znam ko je. Polak, biće, samo ove razmišljene, moj da ti leti pamet ovo, ne budu si me... Ne me stavite majicu, Simo. Ne be, koji će ti sad kur majica, ajde majica sad. U grad više kad ideš što je... Ajde. Ajde sad. Ti se u šta majaš kad gi vidiš... Da, usekneš se da ga ne bude. Novo Što si se provida. usekneš, on ne... Gledaj ovo, polako, gdje sam? Ti sami su bol. Pa u stagi tu će ti te peške. A da me je baš... Dobro, kad ideš po... Neće drugo, Mi ćemo pravo. neće drugo, mi će ovaj auto. Ovo će auto. Mi ćemo na guzi govor pozadnje. Pazi, nemoj ovo iz skupovcema da ga udariš, ne je bali smo. Dobro, naučiš sinko je gase, izvježbaš s ovaj auto, zdravlja. Pa i kupi tatoči pa je nova nova. 20 evo. Kakav gol? Što je? Aba ne se zaličete koji ne znaš me, sine me, slav. Da, stvarno mi bajem, samo... Pa kako da neki Motiš na bajem? smo sad nali u kola. Pa kako ne smo se dali? Što sad će se parkiraš